6 odeljenja, ukupno 180 mesta, svako odeljenje po 30 učenika i mi to upisujemo u prvom roku. E sad što se tiče dualnog obrazovanja, da tu samo budem precizniji, tehničar mehatronike od 30 učenika, 10 će biti po dualnom smeru sa kompanijom Tiger Tires, a smer tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina biće 5 učenika sa kompanijom The Company.